Stvarno nije bilo fair, yes! Please, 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 yes! Oh my god, njega nemam, let's go! U današnjem klipu svaki put kada ja padnem u gejmu morat ću da vrtim 10 spinova. Da ne odgolačimo, krećemo. Okej, evo nas, dakle za početak imamo ovaj gejm. Ja sam malo failovala, ali nema veze. Ja mislim da bi trebala da dobijem ovaj gejm. Samo da me pavijani ne izguraju, znači moram da budem extra careful. Tačnije da budem kao pažljiva, ali sa druge strane neću budem kao pažljiva i da izgubim. Jer mi to nije pojenta. Pojenta je da pobedim. Okej, iskreno ovaj nivo je easy. Znači baš je easy. Ja nisam promijenila svoje smajlije. Oh my god, morat ću promijeniti svoje smajlije tako da upadamo. Oh my god, ovaj drugi nivo je mnogo nezgodan, tako da ja iskreno mislim da ću ovdje pasti jedno 1000 puta, ali potrudit ću se. Znači, prvo ne znam ovo da rešim, ovo na početku. Okej, valjda ću uspjeti. Aaaa, guraju me pavijani. Oh my god, znam ovdje formu ovako ovdje. Znači, sad treba da uradimo ovo i brzo ovako. Okej, treba da uradimo ovo i ovako. Oh my god, uspjela sam. Probit ću sad opet. Znači, ovako i bra. Okej, jedan put, jedan put. Ne, oh my god, bit ću poslednja, ispašću. Opet, jedan. Bra, okej, nisam uspjela. Ne znam ovaj drugi kako se radi, ali nadam se da ću proći ovaj level. Probat ću ovaj drugi, znači ovako. Jedva. Okej, ne, ja sam se tek nazad vratila. Bra, ne mogu da verujem. Okej, morat ću nekako, mislim da neću proći. Oj, ne, mojte to da mi radite, please. Ne, svakako nisam uspjela. Okej, za početak ćemo da otvorimo ova tri spina i njih nećemo da računamo, zato što bi realno bilo glupo da ih računamo, jer ovo su oni besplatni spinovi koje imamo svaki dan. Please, daj mi nešto korisno, molim te, rare uncommon. Šta će, budi mislim da će biti uncommon, ali okej. Idemo na drugi spin da vidimo što će onda nam da. I trenutak istine, mislim da imam ovaj skin, tako da jedan token, okej, I guess. I poslednji free spin, piri spin, da. Okej, malo sam zaplela jezik, ali nije ni bitno. Legendary, legendary, legendary. Ne, znala sam, znala sam, znala sam. Ovo mi igrica uvijek uradi, ovo tako nije fair. Okej, za početak ćemo da otvorimo 10 ovih rare or better, tako da please, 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 igrica, daj mi nešto dobro, korisno. Rare, okej, ovo je duplikat, nažalost, idemo dalje. Better, please, da ne bude, znači rare, nego da bude better yet, i mislim da je ovo također duplikat, unlucky. Zatim na kraju nam je dalo opet rare, bra, i opet isti duplikat kao malo pre, ili sličan. Ne mogu da se setim, ali nije ni bitno. I bra, znači imam mnogo ovih kao girl gamer s ovim ušima, slušalicama. Please, dajte mi nešto što nemam, molim vas. Mislim da nju nemam. Nemam je, ekstra. Ok, idemo dalje. Dobili smo, ne znam, njega nemam. Ok, dobili smo novu skin, jeste rare, ali dobro, da vidimo zatim šta ćemo dobiti. Ovog nemam, ja mislim da ovog nemam. Nemam ga, super. Zatim, ne, prošli smo ga, unlucky. Bilo je tako blizu, ljudi moji, ja ne mogu da verujem kakav skem. Okej, idemo dalje, please, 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 yes, oh my god, njega ne imam. Let's go, red demon, demon, kako god. Oh my god, please, please, please. Okej, opet ovaj isti duplikat, ali dobili smo jednog novog legendarija, tako da sam prezadovoljna. Ljudi, moja želja je da do kraja godine dođem do 300.000 subscribera, zato vas molim da mi pomognete u tome i obavezno bacite subscribe ako još uvijek niste. Hvala vam puno i vraćamo se na video. Zatim ćemo otvoriti sve ove koje imamo da vidimo šta ćemo dobiti od njih. Ja se nadam da će biti nešto mega korisno. Please. Ljudi, ja se izvinjavam na ome malo pre, ali ono stvarno nije bilo fair. Yes. Ne, duplikat. Ja sam imala ovo glava. Ne, please, igrice, ali ne. Kad ću dobiti više legendary, to je special skin, bra. Ovo nije tako fair. Ljuta sam, iskreno da vam kažem. Da, naravno da neću dobiti legendarnog. Naravno, znači šta sam očekivala, znala sam da neću dobiti legendary skin. Ovo tako nije fair. Kraljicu čak i da dobijem kao nju imam. Tako da, mislim se, please. Molim te, igrice, znači već sam uvela i nisam srećna zbog ovoga. Ali šta da se radi? Da, nikako da dobijem nekog novog legendarija. Bar to, ne mora da bude special. Please, dajte mi nešto bolje. Please, legendarija. Ovaj mi uvijek troluje, nikako da dobijem ovog crvenog. Znači, ovo tako nije fair. Igrice, molim te, nemoj to da mi radiš. Da, naravno. Okej, dobila sam ga. Wow, oh my god. Neću se žaliti, imamo novog legendary skina, tako da idemo da ga uzmemo. Pa dobro, ja već sad imam dosta legendarnih skinova, iskreno nisam znala da ih imam toliko, ali najviše da mi se sniđa ovaj, tako da ću dati ovu valkiru. Idemo dalje da igramo. Oh my god, zaboravila sam smiley opet da promenim, ali nema veze, u svakom slučaju mislim da ću biti okej. Udario mi je neki pavijan, oh my god.
Ne, neko se vali ovde pored mene, nemojte to da radite, molim vas, znači please. Idemo ovde gore, ovde znam da ima fora kao da bismo brže preskočili, tako je, rekla sam da ima fora, yes. Nemojte mene, ne volim kad su ovako blizu mene svi ovi pavijeni, zato što je to znak da će neko da me pogura. Oh my god, znala sam. Please, igrice, znači ovde bi trebalo da skočim, moram još jednom da sačekam. Okej, znači strpljen, spašen, nemojte da mudarate, molim vas. Okej, obzirom na to da u fudbalu ne mogu da padnem, ja ću računati na to da svaki put kad mi primimo gol, mi ćemo zapravo morati da vrtimo 10 spinova, zato što jeli ne možemo da padnemo, tako da je glupo da računamo kao pobedu ili poraz. Bešte, vidite da sam je nacentrirala ka golu, znači zašto trolujete, bode mi igrica, oh my god. Ne, pavijani jedni, neću da otvoram, mislim hoću da otvoram spinova, ali neću da bankrotiram, to je poenta. Imamo AFK igrača, yes. Prefrtala sam ih, let's go, morat ću ovako, neću baš uspjeti, ali nema veze, svi su ovdje, tako da im oduzimam kao mjesto, vrijeme, šta god. Dala sam gol, let's go, oh my god, svi su, dali smo dva gola, let's go, pa mi smo doktori, znači ja ne mogu da verujem sa AFK igračima. Ne, daće nam ovdje gol, ovi su nam AFK, please, ne budite toliki pavijani, oh my god, mislim da smo uspjeli da odbranimo, pogledajte da je lopta otišla, nice. Ne! Ne, moram da spasem lopte. Bra, please, nemojte. Mislim da smo dobili jedan gol. Da, dobro, nije strašno, valjda nije strašno. Nadam se da ćemo bar pobediti. To znači da je ovo 10 spinova. Bra, nemojte, please. Znači, kako ja da udaram ljude? Opet nisam promenila smajlije. Znači, stvarno se žalim kako nisam promenila smajlije. Oh my god, dali smo gol. Yes, let's go. Yes! Ok, otvaramo 10 spinova, ali smo prošli u finale, tako da ćemo se sada potruditi da pobedimo. Oh my god, ovaj level iskreno sam igrala samo par puta i problem je u tome što imam mnogo pavijana na koje ćemo udarati, tako da ja verujem da će ovdje padnem, mislim, vidjet ćemo, ali nadam se da neću. Da, problem je, kažem, što ih ima dosta, tako da, ne znam što da vam kažem, nemojte se gurati, please, nemojte se gurati. Oh my god, ja sam ćurka. Ne, nisam još pala. Ali blizu sam, tako da ne znam što da vam kažem. Ja sam oficijalno pavijan, ali to znači da otvaramo nove skinove. Let's go! Please ić nekog epika, mada mislim da ovog imam. Da, ovo je duplikat unlucky, iskreno da vam kažem. To je baš onako nesretno, ali ko znamo što dobijemo nešto dobro, ovo imamo duplikat. Ne. Please, igrice, barem nekog epika kojeg nemamo. Ovo je duplikat, nažalost. Opet, please. Ovog mislim da nemamo, nisam sigurna. Imamo ga, bra! Please ić, ovog nema šanse, mnogo je daleko. Ovog pandu sigurno imamo. Nemamo ovog pandu, what? Onda onog drugog pandu. Pandu imamo koji je bio pored, nije ni bitno, ok, što dobijamo ovdje, njega imamo 100%, da. Dalje, što kaže igrica, dobijamo nešto, ova dva mislim da nju imamo, da, ali ona mi se baš sviđa, iako je rare kao ovaj skin mi je top, znači baš mi se sviđa. Ovog vanzemajca mislim da nemamo. Imamo ga, what? Ok, ne znam koliko mi je spinova ostalo, ali ovog imamo 100%, da, opet duplikat, mislim, dobro, bar je kao, nije epic, nego kako se zove, da, epic, tako da kao, ako ništa, dobit ćemo više ovih tokena, ali, oh my god, samo jedan nije bio duplikat. Dobro, ako ništa, to znači da ćemo imati kao više ovih da otvaramo, tako da mi, nažalost, imamo samo 5 komada, ali ko zna, ako opet dobijemo neke duplikate, možda ćemo moći još kojeg da otvorimo. Ne, ne bilo tako blizu, ovo je duplikat, da. Ko zna, možda dobijemo speciala, možda ga ne dobijemo, nemam pojma, ovo je 100% duplikat, znači ja imam već mnogo skinova, tako da mi je jako teško sada da dobijam neke skinova. Oh my god, ovo je baš dobar, mnogo mi se sviđa, on je legendary, ali nema veze. Zatim, mislim da mi je ovo posljednji spin, iskreno da vam kažem, nisam sigurna, ovo je isto duplikat. Nije, ovo je posljednji spin, okej, ko zna, možda je ovaj posljednji kao za sreću, mada koliko vidim, ne, ovo je epic i to je duplikat, svi su duplikati. Okej, imamo još dva da otvorimo i ako dobijemo duplikata, imat ćemo još jednog, tako da, nemam pojma, možda ćemo imati sreće sa specialom, ko zna, ali ne, za sad ne. Ako ništa, ovo je duplikat, tako da ćemo moći da otvorimo kasnije još jednog, ali sad ćemo da vidimo, ne, neću ga dobiti, znala sam, ovom igrice svaki put uradi. Ajde za početak da otvorim ova dva, jer ko zna, možda i tu dobijemo nekog legendarnog, nikad se ne zna. Dobro, dobili smo epic duplikata, što realno nije toliko loše. I da vidimo ovaj poslednji šta će zapravo da nam da. Pandu, ne, ipak ovog lika, dobro. Možemo još dva da otvorimo, zašto smo dobili ove silne duplikate. Tako da, let's go, please. Možda ćemo imati sreće, ali znam da će ovo da se desi svaki put kad stane na epiku, to jest na specialu. Oh my god, opet duplikat. Dobro, dobili smo jednog novog, kao ako ništa. I nažalost, to je to, jer nemamo više ovih tokena. Ali najbitnije je to što imamo mnogo skinova, znači imamo previše skinova, mnogo rerova, mnogo epika i realno dosta legendarija, ali nažalost nemamo ni jednog speciala, to je malo unlucky, ali ja se nadam da ćemo ga dobiti.